Uoči početka žetve pšenice, Privredna komora Vojvodine i Udruženje Žito Vojvodina održali su zajednički sastanak na kojem su se založili da se bitna pitanja ovogodišnje žetve moraju rešavati bez oklevanja i hitno. Skoro mesec dana od početka žetve, prema mišljenju predsednika Privredne komore Vojvodine, Ratka Filipovića, poljoprivrednici i prerađivači sa jedne i država sa druge strane zauzimaju iste pozicije kao i pre početka žetve, jer do bližih kontakata u međuvremenu nije došlo. Mi smo imali zadnjih par mjeseci veoma ozbiljni probleme vezano za obilne padavine, vezano za poplave, vezano, vlada je bila veoma angažovana i samo ministarstvo za poljoprivredu je bilo veoma angažovano, jednostavno je to situacija zahtevala, ali bez obzira to ne može da amnestira odnos svih nas prema onome što je agrar, što je poljoprivreda i što moramo da uradimo. No, rekli smo da ćemo raditi ovo leto, rekli smo da ovo leto nije leto odmora, da su teškoće i privredne i državne takve da moramo biti budni celo leto i mi smo i dalje spremni i mnogo toga se može uraditi i sada preko leta, bez obzira što je to juli i avgust mesec. Mislim da ne smemo u septembar i u jesenje mesece ući bez kontakta, dogovora i dogovora kako ćemo rešavati ova pitanja, ponavljam, na transparentan, otvoren način, sa svešću da ne možemo sve probleme rešiti, ali da svi čuju da država pravi pokušaje da neke probleme reši i da čuju kako će ih rešiti. Prema bilansu pšenice za ekonomsku 2013-2014. Godinu, pšenica je bilo dovoljno za zadovoljenje domaćih potreba. Prema izveštaju Ministarstva poljoprivrede iz septembra 2013. godine, u proizvodnoj 2013-2014. godini procenjen je izvoz od skoro 1.100.000 tona pšenice. Prema podacima Žita Srbije, izvoz pšenice roda 2013. godine do aprila 2014. godine iznosio je oko 1,2 miliona tona. U odnosu na prošlu godinu, za isti period iz Srbije je izvezeno 2,3 puta više pšenice.